Dobar dan, dragi gledalci. Sa nama je danas Danilo Ćorković, inženjer arhitekture. Ima samo 23 godine iz Stare Pazove i već je na završnoj godini master studija. Istovremeno radi, ali o tome ćemo pričati u ovoj emisiji. Dobro nam došao u emisiju Dobar primer. Već u najavi se vidi da sad smo odgovaraš profilu naših gostiju. Mi smo gosti kod tebe u tvom okruženju, u tvojoj sobi. I počinjemo ovakav razgovor uobičajeno kako je bilo u školi, od osnovne škole počinjemo. Ti si završio Pinki i Aranicki. Aranicki je bilo tada nova škola, ti si tu blizu u tom kraju. Pretpostavljam da si bio odličan đak. Prvo bih se zahvalio na prilici da obavimo ovaj intervju, razgovor i želim da vam poželim dobrodošlicu u moj dom. Ja sam počeo školovanje u osnovnoj školi Boško Pokojnić Pinki. I tamo sam bio dve godine, jer sam među vremenu završila škola Simeona Nicki, onda zato što živim u ovom kraju ovde, blizu škole, tu sam se prebacio, tu sam proveo 6 godina, i onda nakon te osnovne škole sam odlučio da idem dalje van Stare Pazove, o čemu ćemo malo kasnije razgovarati. Da li si već u osnovnoj školi imao neka posebna interesovanja? Pa, da li si bio dobar iz matematike ili tako nešto, fizike? Volao sam matematiku, tu sam se nekako najviše pronašao i čak sam išao na takmičenje neka u osnovnoj školi, a već u nekom 5., 6. razredu sam nekako pronašao svoj put koji se i kasnije razvio u ovaj moj današnji poziv kao da budem arhitekta. I to je prosto iznedrilo to moje neko interesovanje za neku širok dijapazon znanja i za različita interesovanja koja sam razvijao. I to je nekako, što kažem, poteklo iz moje osnovne škole. To je interesantno da si već u osnovnoj školi znao šta ćeš da upišeš i upisao si u stvari stručnu školu, srednju tehničku školu Mileva Marić-Einstein u Novom Sadu. Tako je, tako u Novom Sadu. Možda u Beogradu bliže ima sličnih škola, ali si se opredelio baš za tu. Tako je imao i u Beogradu, isto ATŠE, Arhitektonska tehnička škola, koja je čak i usmerenija jer je ona direktno vezana za arhitekturu, a dok je u Novom Sadu to generalno tehnička škola koja ima samo smer unutar širokog profila koji nudi za tehničke nauke, i to je arhitektonski tehničar, smer koji sam ja upisao. Nekako moj izbor je pao na Novi Sad, zato što sam se dosta raspitivao i upoznavao koji profesori u stvari vode koje predmete. Išao sam u školu u Beograd da vidim kakvi su uslovi. Prvo, škola je mnogo dalja, morao bi duže da putujem, što je po meni, mislim, nije po meni, nego je generalno bitan faktor, jer to oduzima dosta vremena. A Novi Sad je škola blizu železničke stanice i onda je to bio jedan od ne toliko bitnih razloga, ali jedan od razloga. A glavni razlog je prosto taj neka atmosfera koju sam stekao upoznavajući profesore pre samog upisivanja. A imao si priliku? Imao sam priliku da sam došao u Novi Sad, profesori koji su se tada našli tamo su me dočekali, proveli kroz školu, uputili, predstavili mi neke stvari čime se škola primarno bavi, i onda eto, iz tog nekog mog upoznavanja sa njima sam odlučio da tamo i odem. Dobro, kako si imao predstavu o arhitekturi kada si poželao da upišeš tu školu? Znači, iz osnovne škole već to ti se formiralo kao neka određena želja. Pa, jeste. Nekako, to je, pošto je kod mene to već, u srednjoj školi sam se već opredelio za čime hoću da se bavim, što je retkost, ali meni je to neko moje interesovanje za neke sitne stvari koje većina ljudi ne primećuje, neki detalji. Uvek mi je pažnju odvlačilo tako neke, doslovno rečeno, nevažne stvari koje se dese svima nama, ali koje ljudi sutra zaborave, a meni nekako to ostaje u sećanju, i onda iz te neke pažnje ka tim sitnim stvarima se razvila ta moja želja da nekako to kroz moje zanimanje primenjujem, i onda se to dalje razvilo na samo projektovanje, na arhitekturu, na crtanje nekih detalja u pogledu zgrada i tako dalje. Tako da, to su neke stvari koje nisu imale direktno veze sa arhitekturom kao strukom, ali nekako to moje interesovanje za obraćanje pažnje ka nekim detaljima i pamćenje tako tih stvari su me praktično navele da se dalje razvijam, i onda sam to na neki način spojio sa mojom strukom i dalje nastavio da se razvijam.
Dobro, ali suština tvoje struke je kreativnost, između ostalog. Tako je. Pretpostavljam da si kao mali ipak imao neku viziju arhitekturi kao nečemu što utiče na gradnju, na izgled grada, sela, neke pojedinačne kuće. Tako je. Mislim, najveći broj kolega koje sam ja imao prilike da upoznam, nekako za stvar koja ih je navela na arhitekturu, spominu Lego kocke. Jer Lego kocke su igračka s kojom se razvija mašta i s kojom može svašta nešto novo da se pravi ili, ili tako reći gradi, što može da što korespondira sa arhitekturom. Međutim, ja to ne bi uzeo kao u mom slučaju primarna stvar, jer ja sam se nekako fokusirao na to da arhitekta treba da stvara i to je, i bez arhitekte praktično ne može ni da nastane neka zgrada, građevina, zdanje, delo. I ne bi trebalo. Ili tako. Bolje rečeno, ne bi trebalo. U idealnom svetu je ono što sam spomenuo, ali generalno ne bi trebalo. Tako je, i onda je to praktično interesovanje moje bilo da na neki način mogu da stvaram nešto što će drugima da koristi, kako privatno, tako i javno, i onda stvaranje te neke građevne sredine, da li je to za privatno korišćenje ili za javno, mogućnost da to ja proizvodim, to je nekako mene navodilo da dalje se razvijam u polju arhitekture. Tako da, i to se vraća na ono što ste postavili pitanje, da je jedan vid umetnosti, jedan vid stvaranja, treba da postoji mašta, ali po meni se to, ako neko nema u velikoj meri u startu, kroz školovanje, kroz iskustvo, rad, se to razvija. Da, i rekao se da je bitno u stvari to detalje, to znači da si precizan, da si, ne znam, pažljiv. Da, ta preciznost i detaljnost, recimo, kada sam bio na jednom od takmičenja u srednjoj školi, bio sam u kolektivu koji je uglavnom sa građevinske strane, građevinski inženjeri, i to moje interesovanje za preciznost i za detalje, svima njima je nekako, sve ih je navelo na to da me savjetuju da upišem građevinu. Ali građevina je, bar neki moj utisak, izuzetno egzaktna i to se, građevina se svodi na neke brojeve, formule, zakone i proračune. I nekako i samo moj odabir kasnije fakulteta imao je dozu izbora za građevinu. Međutim, biti građevinski inženjer po meni, lično, je nešto što dobija tuđe projekte i on njih razrađuje i omogućava da oni postoje, jer bez građevinca, šta god arhitekta da nacrta, to ne može da se izvede. E sad, taj neki moment razlike između građevine i arhitekture je to ono što se vraća na moje interesovanje da napravim nešto lično, nešto moje, nešto što od mene poteklo, me je opredelilo da idem na arhitekturu, iako sam imao praktično rečeno sve predispozicije gdje da budem građevinac po mojim interesovanjima. Tako da, mislim, to spominjem u pogledu nečeg što nije toliko direktno u tome, u pogledu da može da, mislim, kreativnost je prevladala, ja bih ih rekla, i ta neka lepota i deo umetnosti toga čime se ti baviš. Mislim, mi svi što laički gledamo arhitekturu divimo se nekim arhitektonskim delima, tako dalje, tako da ima te elemente što građevinarstvo, čini mi se, nema. Ovako, gledam s polja i skroz kao neki posmatrač. Pa tako je, jer ono što finalni korisnik vidi, to je arhitektura. A da, sve unutar te zgrade je nešto što je nastalo od strane građevinskog inženjera. Da, tako da, jasno, da ono što je direktno na frontu da se vidi, to je ipak arhitektura, da, najčešće. Da. Tako da. Dobro, škola je odgovorila tvojim potrebama i recimo da je opravdala tvoje očekivanja. Škola u Novom Sadu, srednja škola. Jeste. U potpunosti opravdala moje očekivanja. To je nekako, poteklo je prvo od odeljenja mog, način na koji smo funkcionisali unutar odeljenja, mi kao društvo, a onda se takođe se uvezalo i sam kolektiv profesora sa kojima smo radili, jer su to bili profesori koji su izuzetno bili posvećeni svom poslu, imali su, što je, mogu slobodno da kažem, i uticalo na neki moj dalji razvoj, imali su veoma prijateljski nastrojen odnos prema svima nama, čitavom odeljenju, i nekako smo funkcionisali kao jedna skladna celina, što je nekako direktno i vezano
za moju profesiju kojom se danas bavim, gde mi svi unutar kolektiva radimo zajedno na određenim projektima. I nije tako tipično za tehničku školu sad, da ne pocenjamo nikakve škole i tako dalje, ali taj odnos koji si pomenuo, kolegijalan, je vjerojatno odnos poštovanja i vas prema profesorima i njih prema vama, je ovo nešto skoro idealno u sferi pedagogije i školstva. Pa, tako zvuči, mislim, i generalno kod nas tehničke škole nisu na visokom glasu, u smislu jednostavno ne kotiraju se visoko, što da li je stvar sistema ili je stvar mesta gde se nalaze, nije to sad tema, ali nekako ta tehnička škola u kojoj sam ja bio je nekako napravila te sve predispozicije da imamo super odnos unutar kolektiva. I ti si bio sjajan đak tamo, bio sam među najboljima u Srbiji u oblastima u kojima sam se takmičio, drugi i treći u Republici. Tako je, da. I to... dobio si novosadsku prestižnu vidovdansku nagradu grada Novog Sada. Jesam. Za te uspehe u školi. Tako je, za te uspehe, da, jeste. Da. Iz kojih je to tačno predmete bilo? Da li su te oblasti kojima se i sada baviš? Pa, jesu, to je u drugoj godini srednje škole. Sam se ih nekako opredelio za nešto će biti i sadašnji moj smer na masteru, a to je konstrukterstvo i ta neka inženjerska strana arhitekture koja se ponovo vraća na moju priču o građevini, jer sam kroz moje školovanje pokušavao da uklopim ta dva. I to su bili predmeti iz statike i otpornosti materijala i iz betonskih konstrukcija. Tako da su to dosta atipični predmeti kada se spomene arhitekta, jer arhitekta uglavnom dominantno se bavi projektovanjem i smišljenjem, a ne ulaze sve arhitekte toliko u tu inženjersku stranu, jer u suštini ni ne moraju, postoji neko ko može to da radi, ali u mojoj struci u arhitekturi je jako važno poznavati različite nauke i biti svestran, tako da to je... Šire obrazovan. Šire obrazovan, da polja interesovanja moraju da budu dosta široka. Mislim, ne moraju, ali... Dobro da budu, i to je nešto što svaki arhitekt kroz svoje školovanje i uči i tako se razvija. Školovanje si nastavio u Beogradu, na fakultetu, arhitektonskom fakultetu Univerziteta u Beogradu, tako? Tako je, da. Nije lako upisati to? Pa, nije. Ovaj prijemni je onako dosta kompleksan kada se gleda u odnosu na sve fakultete, jer se naš prijemni stoji iz tri dela i obuhvata opštu kulturu, koja nije usko vezana za arhitekturu, ali ima dodirne tačke, i što je po meni pozitivno, zato što i kroz samo školovanje, kao što sam spomenuo, mi treba da imamo širok dijapazon znanja i da se bavimo različitim temama, kako kroz samo obrazovanje, tako i kasnije kroz projektovanje. Tako da, to je prvi deo prijemnog ispita, a poslednji deo je snalaženje u prostoru i razumevanje prostora, što bez toga arhitekta jako teško može i da kasnije nastavi da se razvija. Tako da, sad ne znam tačno po brojevima, ali ja mislim da je tada kada sam ja upisivao, na jednom mjestu bilo 3,5 studenta. Da. Tako da, veliko interesovanje, ti si uspio da upišeš na budžet? Jesam, upisao sam na budžetu i praktično bio sam, imao sam mogućnost da se opredelim za usmerenje koje sam hteo. Da biraš. Da, jer imamo dva usmerenja, pa onda, u zavisnosti kako se ko rangira, nekad ne uspe da upiše to što je želeo. I osnovne studije si završio u predroku. Tako je, jesam. Pa, sad kad imaš 23 godine, već si na petoj godini, mislim, pošto je 3 plus 2 u Beogradu arhitektura. Tako je, da, si tu je 3 plus 2. Da, pre davnih ove godine je bilo 5 godina studija arhitekture, to je to. Da. To znači da si ti to sve brzo završio. Mislim, te ostavljaš, da ti nije teško palo. I jesam, tako ispada kada sa nekim pričam. Da. Mada naši studije na arhitekturi u 3 godine broje 59 ispita, tako da je to onako ozbiljno, izuzetno, da, ozbiljno i izuzetno brz tempo, jak tempo koji
je koji zahtjeva od nas. Mnogo treba budete prisutni na fakultetu. Mislim, ima fakulteta, pogotovo društvenih, gde možete biti prisutni. Pa, da, na našem fakultetu je prisustvo, mislim, pored toga što je obavezno, u smislu da se vodi evidencija, veoma je korisno i onda mnogo znači da se prisustvuje svim predavanjima i vežbanjima, jer se lakše posle savladava predmet. Mogu te pitam koji je prosek ocena? Prosek na osnovnim studijama je bio 9,02. Bravo. Da, tako da, a mislim, a pošto smo se dotakli teme proseka, obzirom, to je moje lično mišljenje, je obzirom da arhitektura broj 50 ispita, prosek ne može da se meri kao nekim drugim fakultetima, gde je mnogo manje ispita. I upravo... To je za 3 godine 59. Da, i upravo ona tema o širokom interesovanju, jer mi imamo mogućnost kroz predmete da se opredeljujemo šta nas više interesuje. I moj lični stav je da nije realno da se neko opredeli za svih 20 predmeta, nego prosto predmeti kako kome se koji više dopadne ili koji mu više legne, onda on njega, doslovno rečeno, forsira i uči. I onda, ali ne možemo poslije... da je to previše, mislim, 20 predmeta. Tako da se često u našem obrazovanju, školstvu i ovom nižeg ranga i visokom, u analizi tog obrazovanja neretko se čuje da preopširno se uče neke možda ne toliko bitne stvari. Pa... Kako to kod tebe izgledalo? Mislim, sada kada si prošao to sve uspešno vrlo, da. Kako ti se čini? Pa... Ima nekih višak stvari? Pa, i ima nekih stvari koji su višak, ali opet moj lični stav prema tome je da ti predmeti koji su višak, prosto im se ne posveti toliko vremena, jer postoje druga interesovanja. I onda taj prosek koji mi imamo na kraju studija, po meni nije toliko merodavan, jer mi, kod nas je dosta to malo drugačije izdeljeno, jer svi ti drugi predmeti nose manji broj nekih ESP poena, koji se kasnije koriste za prosek, a onaj glavni predmet gde mi projektujemo, on nosi skoro trećinu ukupno u toku semestra. I onda svi ti sitni predmeti, praktično, da ne budem shvaćen pogrešno, nije da ne treba da se uče, nego jednostavno postoji doza znanja koja treba se upije iz tog predmeta, kako bi mogao dalje u nekom momentu da se usavršavam u tom smeru, ali ono moje opredeljenje koje sam izabrao, određena trećina predmeta, koja se bavi u mom slučaju konstrukterstvom, na njima se više posvetim, više naučim i nakon završenih studija sam spremniji više da radim tu oblast, a ovu drugu imam dobru osnovu iz koje mogu dalje da se razvijam ukoliko se u toku moje karijere prešaltam na neko drugo usmerenje. Da, odlično se to objasni. Tako, eto, pokušao sam najjednostavnije. U pripremi ovog razgovora ti si meni napisao jednu odličnu rečenicu, otprilike da se tvoje uživanje iz srednje škole produžilo na studije. Znači, uživanje onome što učiš i radiš. Pa, jeste. Jer ja, onda kad je počela srednja škola i ti stručni predmeti su mene dosta zainteresovali i onda, bukvalno od tada kreće to interesovanje i učenje i razvijanje i nastavak fakulteta praktično je meni bio neosetan, jer jednostavno, kao da... sam već počeo da se bavim arhitekturom i samo se razvijam kroz vreme i nekako mi to onako glatko sve prošlo, a znanje ide sve više i više, praktično sa godinama, sa iskustvom, sa učenjem, sa čitanjem različite literature i nekako odlična osnova iz srednje škole koja mi je omogućila da mnogo lakše i da mnogo lakše i jednostavnije nastavim da se obrazujem u polju arhitekture. Dobro. Pored toga što si sjajan student, ti stižeš, čini mi se, već godinu dana da budeš saradnik u nastavi. Da, to znači demonstrator kao asistentu, mislim, možda da. Početak univerzitetske karijere. Jeste, jeste. I drugo radiš u jednom birovu, arhitektonskom birovu. Tako je, da. Počeo sam, praktično i paralelno se desilo, počeo sam kao demonstrator, prošle godine u oktobru, a dva mjeseca kasnije se zaposlio u jednom arhitektonskom birovu u Beogradu. I nakon čega sam, kada se završio taj prvi semestar, dobio priliku da radim opet kao demonstrator, što je i trenutno aktivno, to je na predmetu projektovanje i proračun betonskih konstrukcija. Dobro, i kako ti to sve stižeš? Mislim, to su dva angažmana zahtevna. Pa, i jeste zahtevno, ali nekako sve to kod mene kako je teklo još od srednje škole, to je interesovanje,
po meni ne bi moglo da i dalje opstane, da ja nemam ljubav prema mojoj profesiji, da nemam želju za razvijanjem, za napredovanjem. I nekako, kada sam još tada, u mom slučaju, ja bih rekao, kliknuo sa arhitekturom, to mi ne predstavlja teret, ne predstavlja opterećenje, nego jednostavno, dokle god se bavim nečim što je vezano za arhitekturu, mene to ni ne umara, ni ne oduzima mi vremena, jer to mi nekako, praktično, moj deo dana se sastoji iz toga, iz arhitekture. I polazi od arhitekture i završava se arhitektura. Koliko traje te radni deo, mislim, tvoj radni dan, koliko traje? Pa kad gledamo kroz sate, radno vreme je od pola osam u birovu, gdje radim puno radno vreme, do četiri, a onda nakon toga odlazim na fakultet i dva do tri dana nedeljno sam na fakultetu i ostajem do 10 uveče. Tako da se kući vraćam dok doputujem iz Beograda oko 11, ali ja ni tada ne bih rekao da se taj dan završava, jer postoje obaveze koje treba budu završene za fakultet za naredni dan ili nešto privatno ako treba da obavim, tako da ja ne bih formirao koliko traje dan u satima, jer traje dokle god sam budan i to je, nema kraja tome, tako da samo to što se prespava, što i mora putuješ, da se prespava. I putuješ u Stare Pazove. Putujem, da, u Staroj Pazovi sam, nekako još to od srednje škole, to je možda mana, mislim, našeg mesta, Stare Pazove gde živimo, je što je jako blizu i Novom Sadu i Beogradu, što je, kako ja to ne kažem, toliko je blizu da nemam potrebu da razmišljam o tome da se preselim u neki od gradova gde sam išao u srednju školu ili studirao, jer je jako mala razlika u vremenu koje gubim. Da li putovo iz nekog dela Beograda ili putovo iz Stare Pazove. Onda iz tog razloga sam se opredelio da budem u Staroj Pazovi i toku srednje škole, toku studija i sada dok radim, tako da... Dobro, kako se snalaziš kao demonstrator sa mlađim kolegama u tom nekom pedagoškom radu, na primjer? Pa, ja sam demonstraturu prihvatio iz razloga što ja i u toku mojih studija, pogotovo u oblastima koje me interesuju, u pogledu statike i konstrukcija, uvek bio spreman da pomognem. Kogod je tražio, imao neko pitanje, nedoumicu, prosto smatram da mi svi kao kolektiv koji se bavimo arhitekturom, ali ne samo arhitekturom, nego bilo kojim zanimanjem, treba uvijek da radimo zajedno, da pomažemo jednim drugima, da unapređujemo jedni druge, jer uvek neko zna nešto malo bolje i smatram da to ne treba da bude neka prepreka ili rivalstvo ili da se pravi konkurencija, loša konkurencija, nego naprotiv, da imamo zdravu konkurenciju gde mi svi unutar jedne struke kao kolektiv smo tu da pomažemo jednim drugima, da izlazimo u susret za neke polja, za neka polja koja neka druga osoba ne poznaje dovoljno detaljno, kao što ja poznajem, ili obrnuto, kada meni treba neka pomoć. Tako da sam još u toku studija se bavio tim objašnjavanjem tih nekih nedoumica. I onda kada mi se ukazala prilika da budem demonstrator, to sam rado prihvatio iz razloga što mi je sad to zvanični neki put koji mogu da pomažem mlađim generacijama da zavole arhitekturu kao što sam i ja zavoleo. I da se bave ovom divnom profesijom. Dobro, uklopaš se u timski rad, to je važno kod vas. Jeste, jeste. I u mnogim poslovima, da. I u mnogim poslovima je važna. Ne bih da ističem moju kao posebnu, ali u arhitekturi bez timskog rada, po meni, nijedan projekat ne može biti kompletno završen, jer pogotovo kada je reč o nekim većim projektima, veće kvadrature, kada su to stambene zgrade ili neki javni objekti, prosto mnogo različitih struka je uključeno, a unutar same naše struke je potrebno mnogo vremena i rada i onda kada je tim koji funkcioniše kako treba, onda to mnogo lakše i brže se završava. I to je, skoro sam bio na nekoj radionici gde mi se dopala ta paralela, ta u stvari razdelnica između grupe, između tima, jer grupa je nešto što je samo skup pojedinaca, a tim je nešto gde svi ti pojedinci rade zajedno ka istom cilju i sa istom željom i onda se tu formira tim, dok je grupa sklopljena samo da bi se nešto završilo i išlo dalje. I onda je to u meni jako bitno da mi u arhitekturi imamo tim, a ne imamo grupu za rad. Dobro. Da li, pa čim razgovaram sa arhitektom i tako, palo na pamet, da li imaš neke, da kažem, uzore u arhitekturi, ali ako bi te rekao i mene, to bi nama malo značilo. Više bi nam recimo značilo neki objekti ili da li te nešto iz istorije arhitekture impresionira? U smislu, šta ti se dopada?
prosto onako, sa tvoje tačke gledišta, šta ti je lepo, koji grad, na primjer, ili deo nekog grada ili neki objekat? Pa, generalno, da se vežem za jednog arhitektu, to nije baš ni toliko jednostavno, bar po meni, jer kroz istoriju imali smo različite arhitektonske stilove, period u kojima je arhitektura nastajala i razvijala se, ali uvek arhitekta se usmeri u nekom pravcu u toku svoje profesije. Nešto što mene najviše intrigira u pogledu arhitekture jesu objekti koji u prvi plan izbacuju svoju konstrukciju. I jedan od primjera je arhitekta je Santiago Calatrava, i gde su njegovi objekti dominantno konstruktivno projektovani, znači što bih ja rekao, nekako iz konstrukcije nastao objekat i on se kao takav vidi, ono, da se vratim na našu prvu temu, da je arhitektura dolazi u prvi plan i ono što korisnik vidi, kod njegovih objekata je to drugačije, konstrukcija je ta koja čini arhitekturu, a ne obrnuto. Koja je to vrsta objekata? To su, pa uglavnom, železničke stanice, aerodromi, veliki javni objekti, takođe radio i memorialne centre, tako da to su objekti većih razmjera. Da meni palo pamet sportske hale, mislim, kažeš konstrukcija, nekako mi to... To je najprostiji vid, tako da, da, dobro. Ali... Znači ti kad bi stvarao nešto u svom nekom birovu, to bi možda ličilo na to. Pa to je neka želja, kasnije kroz moje profesionalno razvijanje, da stignem do tog nekog nivoa, jer, mislim, takvi objekti ne mogu da nastanu odmah po završetku fakulteta, za nešto takvo je potrebno vreme, iskustvo i rad i dalje učenje kroz praksu. Jesi imao prilike da učestvuješ u nekom projektu? Pa, trenutno... Koji je vidljiv ovaj sada, u Beogradu ili... U tom pogledu nisam. Trenutno radim na projektu Fakulteta likovnih umetnosti. To je rekonstrukcija, tako da objekat postoji trenutno. Da radi se neka dogradnja i neki objekat se dodatno gradi, pored. Tako da to je projekat, ali on na njemu trenutno radim, on će tek biti izveden za par godina. I radio sam neke stambene objekte koji su u fazi projektovanja, još nije počela izgradnja. Tako da, još uvijek nema nešto opipljivo što može fizički da se vidi, što je nastalo iz nekog mog rada. Pominjali smo da tvoj radni dan strašno dugo traje i voliš to što radiš, arhitekturu i tako dalje. Da li ima nešto još čemu posvećuješ pažnju, nešto čime voliš da se baviš van arhitekture, nešto kao hobi, nešto kao odmor, relaksacija i tako? Najveći hobi mi je putovanje, u bilo kom pogledu, obilaženje delova zemlje, ne samo znamenitih, ne samo znamenitosti, ne velikih gradova, nego i ruralnih sredina i obilaženje tako nekih stvari gde manje ljudi odlazi. To je ljubav koja se prenosi takođe iz moje ljubavi prema vožnji. To mi je, ne bih rekao hobi, ali izuzetno uživam u vožnji i onda sam, to je nekako ta direktna veza sa putovanjem. Jedna slika koju imaš u sobi je slika automobila. Da, što govori upravo o tome što ja pričam, u prilog tome ide. Tako da, to me onako dosta ispunjava i odmara, da se krećem, da upoznajem različite druge kulture. Da voziš tam priliku. Da. Pa to je nešto što je kod mene, oni koji me poznaju, moji prijatelji znaju i to smatraju kao nešto što je jako retko da se upoznaje, jer ja kada vozim i kada putujem, ja praktično odmaram. Meni to ne predstavlja umor i onda zato bi to nekako svrsto kao neki hobi, interesovanje, jer dobro, to mi dođe kao odmor nakon celokupnog dana rada, studiranja i svega. Tako da. I jednom priliku sam bio u Rimu, samo bih htio da se nadovežem na prethodno pitanje. Delo koje je meni najimpozantnije je Panteon u Rimu. Normalno, antički. Da. Da, antički Rim. Jer je to objekat koji je, na stranu što je jako dugo tu, njegov godina izgradnje nije tačno određena i dan danas, ali on ima kupolu koja je prečnika 43,30 metara i to je nešto što je se vezuje za to moje interesovanje konstrukterstvo i imao sam priliku da odem da vidim i stvarno je i impozantno je nalaziti se unutar Panteona i gledati na gore ka kupoli koja je ogromnog prečnika i koja je iste te visine i na vrhu ima rupu kružnu koja je 9 metara, tako da se vidi s polja i onda nekako je čitav taj prostor, još pogotovo kada se poznaje kako je to nastalo konstruktivno, šta je to,
to je, bar meni lično, najveći utisak ostavilo od svih mjesta gdje sam putovao i obilazio i video. Da, i teško izvesti u to vreme, mislim. Apsolutno, apsolutno je i dalje nepoznanica. Da. Kako je izvedeno. Dobro, pominjala si i taj rad demonstratora i arhitektonski biro. Pitanje neko za kraj je obično šta bi želeo u budućnosti i kako vidiš sebe ostvarenog u toj profesiji, na primjer, kroz 10 godina. A sad to je profesionalno i privatno, ako ćeš da kažeš. Pa, dobro, ja bih samo dao neki jedan bitan zaključak, kažeš? Bar u mom slučaju. Dobro. Pošto je pitanje profesionalno i privatno, moj stav je da, bar ja tako tretiram, da ne postoji razlika i neka podela između privatnog i profesionalnog u slučaju, u mom slučaju, jer nekako arhitektura je za mene, ja bih to rekao, životni poziv i nekako i kroz privatan život i kroz dnevne neke obaveze koje obavljam, uvek se tu prožima arhitektura u nekom pogledu i uvek je to aktivno priča o arhitekturi ili se bavim, razmišljam o nečemu što ću sutra da radim i prosto je to nerazdvojno. Tako da neka moja želja, ka čemu stremim, jeste da kroz 10 godina pokušam da osnovim svoj biro, da ću imati svoj tim s kojima ću raditi na svojim projektima, našim projektima. Tako da to je neka želja. Vidjet ćemo, radim na tome da to i ostvarim, tako da... A univerzitetska karijera to ti nije opcija? Pa, iskreno, trenutno nije, iako stvarno volim da prenosim znanje, nekako mnogo više naginjem ka praksi, da. Jer imam želju da fizički proizvedem nešto što će da bude pojavno, što će moći da neko dođe i vidi, da neko koristi, dok kroz ako se opredeli za akademsko, imaju oni, mogu da se bave i u praksi, ali nekako je tu više usmerenje na teoretskom istraživanju, čitanju literature, tako da trenutno kako stvari stoje, želja mi je da se bavim više praksom, tako da, eto, to je. Dobro, to podrazumeva da nije bitno mesto na kom se nalaziš ili misliš da će to moći da ostvariš u Beogradu, u Novom Sadu, u Staroj Pazovi? Pa, ja vjerujem da apsolutno nije bilo bitno mesto na kom se nalazim. Arhitekta kroz svoju profesiju može da stvara bilo gde i ima tu i mogućnost da može lako da se kreće i da prati svoje projekte, može da radi u bilo kom regionu, bilo kojem delu zemlje, s tim da sve to nosi sa sobom različite neke dodatne stvari koje moraju da se uče, jer svaki deo naše planete zemlje je drugačiji, klima je drugačija, uslovi su drugačiji, zakoni su drugačiji, u svakoj zemlji postoji određen zakon po kojem mora da se projektuje, kao i u našoj, i oni nisu svi isti, nisu saglašeni, tako da te neke stvari su opet potencijal da se dalje razvije, da se dalje uči, da se dalje napreduje. Dobro, želim ti mnogo uspeha u daljem poslu i životu. Hvala puno. Hvala na razgovoru. Hvala.